Poštovane dame i gospodo, otvaram 140. sednicu Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. U sednici prisustvuje 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored članova odbora u sednici prisustvuju i gospođa Mirjana Trifunović i gospođa Ivana Božić iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Vera Božić-Trefalt iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i gospodin Zoran Lazić, pomoćnik ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Usvajanje zapisnika sa 138. i 139. sednice odbora. Prva tačka razmatranja amandmana na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o železnici koji je podnela Vlada. Druga tačka razmatranja amandmana na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti i interoperabilnosti železnice koji je podnela Vlada. Treća tačka razmatranja amandmana na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti i zdravlju na radu koji je podnela Vlada. I četvrta tačka razmatranja amandmana na Predlog zakona o uslovima za upućivanje zaposlenih na privremeni rad u inostranstvo i njihovoj zaštiti koji je podnela Vlada. Ko je za predloženi dnevni red, molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9 glasova, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Pre prelaska na odlučivanje o tačkama dnevnog reda predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 138. i 139. sednice odbora. Ko je za, molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9 glasova, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio, to jest usvojio zapisnik sa 138. i 139. sednice odbora. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o železnici podnet je ukupno 61 amandman. Ako se slažete da ne čitamo sve amandmane, dobili ste ih u materijalu. Moj predlog je da amandman na član 42, koji su zajedno podneli Jovan Marković, Ivan Jovanović, Šutanovac, Balša Božović, Goran Ćirić, Vesna Martinović, Nataša Vušković, i na član 42, koji su zajedno podneli Marko Đurišić i ostali, ocenimo da nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Za ostale amandmane predložim da ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su amandmani na član 42, koje su podneli poslanici iz ove dve poslaničke grupe, u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Kaže, ovo rat, greške su moguće. Hvala da su, ovo su sitne. Ovo nije opasno. Čak i da ostalo ovako. Dobro, zaključujem glasanje. Za niko, protiv 9, glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da ova dva amandmana nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasova, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti i interoperabilnosti železnice podneto je ukupno 4 amandmana. Moj predlog je da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč?
Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Na Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti i zdravlju na radu podneto je ukupno 22 amandmana. Moj predlog je da ocenimo da amandman kojim se posle člana 15 dodaje novi član 15a, koji su zajedno podneli narodni poslanici Čanak i ostali, odbacimo kao nepotpun, a da ostale amandmane, odnosno da ostale amandmane ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, pitam člana odbora ko je za to da ocenimo da, odnosno ko je za to da amandman kojim se posle člana 15 dodaje novi član 15a odbacimo kao nepotpuno. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj amandman odbačen kao nepotpun i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom i prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Na Predlog zakona o uslovima za upućivanje zaposlenih na privremeni rad u inostranstvo i njihovoj zaštiti podneto je 26 amandmana. Moj predlog je da ocenimo da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam člana odbora ko je za to da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa svim tačkama dnevnog reda, zaključujem 140. sednicu odbora i zahvaljujem se svima na učešću i radu.